Hvala svima što pratite Nismo same. Hvala vam što pratite naš projekt Nisi sama, pitaj bez srama. Od jeseni vas čekaju neke novosti. I hvala Gradskom uredu za zdravstvo što je podržao naš projekt. Pratite nas i dalje jer od jeseni imamo nove sadržaje, a do tada uživajte u ljetu i blagodatima mora.